Vasilisa Prekrasna. Nekada davno, u dalekom carstvu, živeo jedan bogati trgovac. Imao je jednu kćer koju su zbog njene neobične lepote zvali Vasilisa Prekrasna. Trgovčena žena bila je veoma bolesna. Kad je već bila na samrti, pozvala je devojčicu i ovako joj je rekla: "Ne tuguj, moje milo dete. Slušaj šta ću ti reći i upamti moje zavetne reči. Uz roditeljski blagoslov ostavljam ti ovu lutku. Čuvaj je uvek u zase i nikom je ne pokazuj. Kad te zadesi neka nevolja ili ti je potrebna pomoć, daj lutki nešto da pojede i upitaj je za savet. Kad pojede zalogaj, reći će ti šta da činiš." Tad majka posljednji put poljubi i zagrli kćer, pa umre. Posle ženine smrti trgovac je tugovao kako dolikuje. Oblačio je crno odelo, odlazio na ženin grob i nosio cveće. Prođe neko vreme i trgovac poče da razmišlja o tome kako da se ponovo oženi. "Dete moje drago," reče on jednog jutra Vasilisi Prekrasnoj, "ne mogu ceo život ovako sam provesti. Vreme je da sebi nađem ženu, a tebi drugu majku." "Uradi, oče, kako misliš da je najbolje," reče devojka. Trgovac je bio lep i dobar čovek i lako je sebi mogao naći novu nevestu. Više od svih, međutim, dopala mu se jedna udovica, koja je imala dve kćeri. "Našao sam sebi ženu. Po svemu što znam, ona je dobra žena i odlična domaćica. A ima i dve devojčice, tvoje vršnjakinje. Više ni ti ni ja nećemo biti sami," reče jednoga dana otac Vasilisi. Ali dobri čovjek se prevario. Tek što je venčanje obavljeno, a udovica se sa kćerkama uselila u njihov bogati dom, postalo je jasno da ona neće biti dobra majka Vasilisi Prekrasnoj. Vasilisa je bila najlepša devojka u celom kraju. Maćeha i njene kćerke su joj zavidele na lepoti. Zato su je mučile svim mogućim poslovima kako bi od napora izmršavila, a od vetra i sunca pocrnela. Nisu je dozvoljavale da vidi belog dana. "Operi ovo, donesi ono, očisti tamo, prinesi ovde, brže, brže," naređivale su joj. A ona je sve izdržavala bez pogovora. Uprkos teškom radu i naporu, Vasilisa je svakim danom bivala sve lepša i bujnija devojka, a maćeha i njene kćeri sve mršavije i u licu crne od jeda i zlobe. Vasilisi je sve vreme pomagala njena lutka koju joj je majka dala na samrti. Devojčica bi lutki ostavljala najukusniju hranu koju je mogla ugrabiti. Ponekad ne bi ni sama jela. Uveče, kad bi svi polegali na spavanje, Vasilisa bi se zatvorila u ostavu gdje je inače i živela i hranila lutku, govoreći joj: "Lutko moja lutkice, de pokusaj, moje jade poslušaj. Živim u kući svoga oca, a nikakve radosti nemam. Zla maćeha i njene ružne kćeri hoće da me oteraju sa ovoga sveta. Nauči me kako da živim i šta da činim." Lutka bi najpre uzela malo hrane, a onda posavetovala i utešila Vasilisu: "Ne brini, dobra devojko. Lezi da spavaš i odmori se. Do jutra će svi poslovi biti završeni," reče lutka. Tako je i bilo. Još se sunce nije pravo ni pojavilo na nebu, a sve leje u vrtu su bile oplevljene, kupus zaliven, voda doneta i peć naložena. Kad ustade Vasilisa i vide da je sve zgotovljeno, poljubi lutku pa joj zahvali i seti se svoje dobre majke koje je lutku poklonila. Prođe tako nekoliko godina, a u kući bogatog trgovca ništa se nije menjalo, samo su devojke rasle. Vasilisa i njene polusestre se zadevojčile. Trgovačku kuću počeše da obleću gradski momci. Svaki od njih hteo je Vasilisu za ženu. Njena je lepota postala nadaleko čuvena. Maćehine kćeri niko ni da pogleda. To ju je strašno razljutilo, pa je svakog prosca odbijala i ovako im odgovarala: "Neću dati najmlađu Vasilisu pre starijih."
Jednom je morao trgovac poslom da ode iz grada na duže vreme. Ostaj mi zdravog, ćeri moja. Neću se zadugo vratiti, ali kad dođem, očekuj poklone. Reče otac nežno grleći Vasilisu i opraštajući se od nje. Svestan da je ostavlja u rukama pakosne maćehe. Čim je trgovac otputovao, njegova žena sa devojkama pređe da živi u kući za odmor na rubu šume. U toj šumi, pričali su mnogi, na jednom proplanku nalazila se koliba strašne Baba Jage. Nikoga ona sebi nije puštala. Ako bi tuda prošao, mrak bi ga pojao. Maćeha se nadala da će baš to da se desi Vasilisi Prekrasnoj. Zato ju je svakog dana slala u šumu. Idi, devojko, donesi nam naramak drva. Vidiš da nema dovoljno, rekla bi ujutru. Vasilisa bi poslušno odlazila, a pre svakog ulaska u šumu nahranila bi svoju lutku i pitala za savet. Lutko moja lutkice, pomozi mi da me mrak ne pojede u ovoj gustoj šumi. Šta da radim? Lutka bi joj odgovarala. Ne brini ništa, dobra devojko. Ja ću te voditi iz šume i srećno vratiti. A onda bi se uputila u šumu po drva i uskoro srećno vratile. Meseci su prolazili, a otac se nije vraćao sa puta. Maćeha i devojke nastavile su da žive u kući na rubu šume. Stigla je tako i jesen. Jedne večeri maćeha dade devojkama svakoj da ponešto radi. Najstarijoj da radi čipku, srednjoj da plete čarape, a Vasilisi da prede vunu. Ugasila je svetlo u celoj kući i ostavila samo jednu sveću u onoj sobi u kojoj su sedele tri devojke i radile pa ode da spava. Dok su one tako vezle, plele i prele, sveća počela lagano da dogoreva, da se dimi, a svetlost da nestaje. Jedna od maćehinih ćeri uze mašice da popravi fitilj, ali umjesto da popravi, ona sveću sasvim ugasi. Šta da radimo sad u mraku, pitaše se devojke. Vatre u kući više nema, a posao još nismo završile. Valjalo bi skoknuti do Baba Jage po vatru. Meni čiode svetle, reče ona što je čipku radila. Ja ne idem. Ni ja neću da idem, reče ona što je čarape prela. Meni svetle pleteće igle. Ti ćeš ići. Pođi, Baba Jagi, i donesi nam svetla. Povikaše obe u glas i isteraše Vasilisu iz sobe. Vasilisa tužna, izađe iz sobe, ode u svoju ostavu, nađe lutku i stavi pred nju večeru, pa reče. De lutkice, pokusaj, moje jade poslušaj. Lutka otvori oči, uze da jede, pa priupita. Šta je bilo, Vasilisa Prekrasna? Kakvi te jadi more? Šalju me po vatru, Baba Jagi, plašim se, mrak će me progutati. Lutka pojede večeru, a oči joj zasijaše kao dve žeravice. Ne boj se, Vasiliso, mila devojko, reče lutka. Kreni gde te šalju, samo mene drži u sebe i ne puštaj. Sa mnom ti se kod Baba Jage ništa neće dogoditi. Vasilisa se spremi da pođe, stavi lutku u džep, pa se iste noći uputi u gustu šumu. Ide ona tako i drhti što od straha što od zime. Ni sama ne zna koliko je dugo hodala. Čini joj se cijelu noć, kad na jednom projaha pored nje konjanik, beo jahač, u belo odeven, konj mu beo i amovi na konju beli. U isto vreme poče da sviće. Ide Vasilisa dalje šumom, kad odjednom pored nje projaha drugi konjanik, crveni jahač, u crveno odeven, na riđem konju. Tada poče sunce da zalazi, cela se šuma odjednom u svetlosti okupa. Nastavi dalje Vasilisa da ide šumom. Išla je tako išla ceo dan i tek uveče izađe na čistinu na kojoj je stajala Baba Jagina koliba. Prizor je bio strašan. Ograda oko kolibe od čovečijih kostiju, na kocima lobanje. Vasilisa se prestravi od užasa i stade kao ukopana. Odjednom
Opet projaha konjanik. Crn, u crno odeven, na vranom konju, dojaha do vrata kolibe i nestade kao da je u zemlju propao. Spusti se noć. Ali mrak nije dugo potrajao. U svim onim lobanjama zasvetlaše oči i na cijelom proplanku postade svetlo, kao usred bela dana. Vasilisa je drhtala od straha, ali ne znajući kuda bi pobegla, ostade u mestu. Uskoro se šumom prolomi strašna buka. Drveće poče da škripi i grane da mu se lome. Lišće zašušta kao da je uragan preko šume prešao i na jedan put se na proplanku pojavi Baba Jaga, jašući u avanu. Tučkom goni, a metlom trag zameće. Kad je dojahala do vrata kolibe, zaustavi se naglo, pa njušeći vazduh uokolo povika. Fuj, fuj, fuj! Šta je ovo? Miriše na rusku dušu. Ko je to ovde? Uplašena Vasilisa priđe starici, nisko se pokloni pa reče. To sam ja, bako, Vasilisa, devojka iz kuće sa ruba šume. Maćehine kćeri me tebi poslaše po vatru. Maćehine kćeri, veliš, ha? Znam ih ja dobro. Prvo ti živi malo kod mene, radi za mene, pa ću ti onda dati vatru da poneseš. Ako ne pristaneš, znaš šta ti sleduje. Nasmeja se zlobno Baba Jaga. Zatim se starica okrene ka vratima i viknu. Hej, reze moje čvrste, skinite se, vrata moja široka, otvorite se. Vrata se otvoriše i Baba Jaga ujaha zviždući, a za njom uđe preplašena Vasilisa i sve se opet za njima zatvori. Kad uđeše u sobu, Baba Jaga prileže na krevet i reče Vasilisi. Daj, idero vamo to što je u peći, baš sam ogladnela. Vasilisa pripali luč po sobi i poče da dovlači ispred Baba Jage jelo što se dimilo iz pećnice. A bilo je hrane za desetoro. Zatim ode Vasilisa u podrum, pa iz njega donese kvasa, meda, piva i vina. Starica sve to pojede i popije, pa se spremi za spavanje. Za Vasilisu ostade samo malo hrane, tanjir čorbe, okrajak hleba i jedno parče prasetine. Odlazeći na počinak, Baba Jaga naredi Vasilisi. Kad sutra odem, ti dobro pazi da sve poslove završiš. Dvorište počisti, kolibu pometi, ručak pripremi i u ambar otiđi pa četvrtinu pšenice uzmi i otrebi. Sve mora biti urađeno kako valja, inače, znaš šta će s tobom da se desi? Zapreti Baba Jaga. Kad to naredi, starica zahrka tako snažno da se koliba tresla. Vasilisa preplašena stavi ispred sebe lutku, uze ono malo hrane što je ostalo, dade lutki, pa zaplače i reče. De lutkice, pokusaj, moje jade poslušaj. Lutka otvori oči, pa upita devojku. Šta je bilo, Vasilisa, koji te jadi muče? Težak mi je posao, Baba Jaga dala i zapretila da će me pojesti ako sve ne ispunim. Pomozi mi. Lutka joj odgovori. Ne boj se, Vasilisa prekrasna. Večeraj, pa lezi da spavaš. Jutro je starije od večeri. Sljedećeg jutra Vasilisa se rano probudila. Baba Jaga beše već ustala. Devojka promoli glavu kroz prozor i vide da se u onim lobanjama žeravice lagano gase. U tom trenutku promače pored kolibe beli konjanik u belo odeven na belom konju. Kako on prođe, tako se sasvim razdani. Baba Jaga izađe u dvorište, zazviždi jednom i pred njom se stvore avan, tučak i metla. Zatim promače pored kolibe i crveni konjanik u crvenom odelu na riđem konju. Sunce poče da zalazi i okupa svetlošću ceo proplanak. Baba Jaga sede u avan, odveze se iz dvorišta tučkom goneći,